Pazi, to znači da ima zaljubljenika interesenja. Kalkuliraju oni. Jedva čekaju, da. Krasko gleda, da, potrebno na stvarno. A je točno, je tako. Poche si svolge così. La legge indietro. To fiksno. Početi to kak napet. Ma kaj boš skočil? Skoči, ali nož dok se sede, ona mi to pod strom kida. To će pod... Nema. Ne, nož ga ima tu. Nema. Ma naš to. A kočiš ovdje krug, sad se Podneš, ne, podneš, ništa, padobranom. jer sam čist. Ovo je ništa. Dobro, ja mi o tebe Makar ja sam isto. Nemoj, nećemo. Pa ne, upas Koliko skočiti. probao je grupe, opće tu po panorama. Dok smo bili na Blavu, juče smo imeli padobrane. Nemoj. dobro, informativno. Pa mi kupu smo imeli padobrane. 150 metri visine te pošle pa bez padobrana. Kaj će ti pisati tu do 200 metri panorama? Pazi, da. Ti se ne predviđeno, ne? Ljudnika, poslije. Ono lepe za dovolj. Ovo nogu za pegu i sve. Pa dođe. Ovo. Dole i možda. Nema počuta priliku. Nije ono dobro.